Dobro jutro, dobrodošli opet u novom vlogu. To će biti skroz spontani vlog jer ne znam šta ćete danas dešavati, gdje ćemo biti, šta ćemo raditi. Trenutno smo kod mame, evo ga Ale na broju, moja baka, ne znam šta se dešava. Djecu su ovdje pozadnji sa mojom mamom. Uglavnom, vodit ću vas sa sobom preko dana, pričat ćemo malo onako usput, jer, kao što sam vam rekla, nisam ja baš za neke vloge, ali pošto sam obećala vlogmas, tu će biti, tako da, ajmo da počnemo ovaj dan. Reko 2. decembar, bit će snijega jog bre. Evo ovdje, kod moje mame brda, a pada kiša kao da nikad nije. Toliko od toga koliko se ja javljam, ali non stop smo imali nešto, radili nešto, tako da nisam se nešto puno javljala. Javit ću vam se sad kad dođemo kod mame nazad. Bili smo malo po Ljubljani, imali nekih obaveza, nije bilo nešto da tu snimam, ne želi biti svako na snimku. I meni make-up odšao, ne znam gdje, vjerovatno sam ga zaboravila kod mame jer ga nema više na licu. Uglavnom, a bila sam nešto i u Primarku, uzela sam jedan kaput što mi se mnogo sviđa, pa ću vam ga kasnije pokazati, ali čujemo se malo kasnije. Ćao, drage moje, da vam se ja malo javim. Ja nisam kući i ova kvaliteta snimka ne može biti dobra jer ovo svjetlo je užasno. Ja sam kod moje bake u podsjeti. Imali smo danas dosta obaveza oko bake i tih stvari. Nisam mogla da snimam, mada sam željela pa nisam mogla. I onda je bio i tu i moj suprug, i moja čerka, i moja mama. Dečki nisu bili sa nama, tako da su bili sa dedom, tako da jednostavno nisam mogla nešto puno da snimim vlog jer niko ne želi biti u videu, sad ne da ne žele, oni se svi, znate kako je to, onda se svi za kocinu, a prije svi odvale se smijat, mislim, ludnica. U svakom slučaju, pošto ne idem još kući i naveče znam kad smo svi kući, deca i to, možda da ću snimat koji vlogić kad smo zajedno, ali šta ako ne, za svaki slučaj, da ja imam kontent, da ja mogu da to postanujem, sad sam rekla kako će ovaj vlogmas, ali eto, hoću svakako. Naravno, vlogmas ne bi bio vlogmas, ako ga tada ja pravi, da ne pričamo na temu muško-ženskih odnosa. I baš sam danas to započela da pričam u Reel. Zašto? Zato što mi je mnogo bitno, sve devojke i žene koje ste na mom coachingu znate, da ja puno, da kažem, ja puno veliku težinu dajem tome da je žena verna i da sačuvamo svoje lice. Nažalost, se dan danas dešavaju stvari ljudi koji su dugo godina u braku, ljudi koji su u dugogodišnjim vezama, da mnogo flertuju, pogotovo sad i socijalne mreže i online se flertuje samo tako. Ja nisam taj tip, nikad bila, nikad učim, nikad kad želim da pružim najbolji coaching, ja nisam za to. Sad, zašto neki bi rekli pa flertovanje je sasvim zdravo? U mom slučaju ja mislim da to nije zdravo i da to mnogo može da našteti braku, pogotovo za ljude koji misle da imaju mogućnost pa ih nemaju jer flertuju samo zato da flertuje ona osoba sa druge strane. Možda ih čak ne uzima za ozbiljno, a oni su nešto naumili itd. itd. Uglavnom. Željela sam da kažem da ja mislim jeste sasvim normalno ako ste vi negdje šta je znam sa drugaricom pa neki fin momak dođe, pa jako ste u braku i kažete jest ovaj, jeste zgodan, uf, jest ovaj. Ali to nije flertovanje, to je nešto što ti i tvoja drugarica imate nešto zajedno i ono se zezda ko što muškarci vidi ono kako je dobra ili tako nešto. Govorim sasvim u drugom smislu i zato sam i posnimila Reel koji je baš bio na temu sačuvajte vaš obraz u vezi i ja mislim da je to jedna velika stvar i da se bilo šta desi. Vi ste sačuvala vaše lice,
I sačuvala ste vaš obraz i vama je vrag, vrag, Bože sačuvaj, vama je brak predstavljao neku veliku vrijednost. Sad kako ja to mislim, ako niste pogledali reel, ću vam sad objasniti, ma i jako da čujete i opet. Ja razmišljam to ovako i mislim da se do sad nisam nikad zeznula. Ako vi imate, naravno imate telefon, imate šta ja znam, Instagram, TikTok, Facebook, puno tih svih stvari, Telegram, ne znam uopće više šta je. Ili čak ste skriveno prijavljeni na neke te online dating mreže. I vi pišete i flertujete sa osobom koju znate da vaš partner ne bi se slagao sa tim, dakle to njemu nije prihvatljivo ili njoj nije prihvatljivo, ako ste muškarac. Jednostavno, to je onda već varanje, jel? Kako god okrenete, to jeste varanje. I ako vi samo, ne znam, neki čovjek vam napiše kako si mi lepa, zgodna, ako vi u prisutnosti vašeg muža napišete hvala i ako bi to napisala i u prisutnosti vašeg muža, jer bi mi rekla da je ovaj me pohvalio, zahvalila sam mu se, ma da vam kažem, ni jedan muškarac iz ex Jugoslavije koji voli svoju ženu neće to prihvatit. Reći, šta ovaj tep lajkuje, daj vamo telefon. Šta ti dopisuješ nešto, jel, daj vamo telefon. Šta on hvali tu? Ma nekom pohvali svoju ženu ili tako nešto, sigurno, ako vas voli bi se nešto tako desilo. Ali u svakom slučaju, ako ste možda u malo modernijem kao braku, gdje kaže, pa dobro, šta si rekla, rekla sam samo hvala, aha, okej. Okay. Dakle, to ste uradili, niste flertovali, ali ste to uradili očigledno. To je kad vas neko u prostoru pohvali ispred vašeg čovjeka, što verovatno ne bi uradio, jel? Neki tuđ muškarac pa došao do vas pa rekao, mnogo si zgodna, u prisutnosti vašeg muža verovatno ne bi, ali ajde da kažemo da se to desilo i vi bi samo rekli hvala, to nije flertovanje, to je jednostavno kultura. Ali, da vi počnete da pišete, u smislu, šta ja znam, dopisuje se, hvala, mnogo si sladak, odakle si, pa evo od tu i tu, aha, bla bla, nešto gluposti, ima da i kažete da ste udata ili kako god želite, bla bla bla, opet ne radite to u prisutnosti vašeg čovjeka, jer on to ne bi odobravao, jeste vareni, tako ste već izgubili vaš obraz. Dakle, što sam htjela s tim da kažem, nemojte ništa raditi iza leđa što ne bi radili u prisutnosti vašeg muža. Ponekad je isto to kažu, pa ne treba sve da zna. Istina, i slažem se sa time. Možda imate vi neki poziv od, ne znam, vašeg bivšeg dečka i vi imate zajedno još neki stan koji morate da razrešite neke stvari i možda vaš dečko više ga ima do tu i ne može više da podnese da vas on nazove, ali vi morate samo neke sitnice da rešite koje su kompletno nesporne. Ne znam, dobro, jesi na kazu tamo i tamo novac, jesi, ok, važi, samo da idem pogledat, čao, čao. Meni je jasno da to nećete pričati jer imam i take devojke na coachingu i to mi je kompletno jasno i to kompletno razumem. I to je sasvim nešto drugo što sam ja pričala, tako da ne bi bilo u komentarima ono, a tada ja šta to, to i to. Ja mislim da sam toliko brzo pričala, sad u 6,5 minuta, moj muž bi rekao da pričam ko vasafal, dakle da pričam ko neki slab na brzinu, ali žela sam to da podijelim sa vama. Danas sam bila u Ljubljani u Primarku i tako sam dobila neki lijep kapuk, pokazat ću vam ga kad dođem kući. Bio je 34 eura samo i sad je čak bio na popustu za 24. Ja imam svih vrsti kaputa, da se razume, sivi, crni, to su iz Zare, onda imam crveni iz Primarka, onda imam bež iz Zare, a ovaj je jedini koga imam, imam i onoga dugog, zelenog iz Zare, mislim, volim kapute, u svakom slučaju, a ovaj je karo. A karo, što nije samo crno-bijeli, nego je crno-bijelo-bež, što mi ide na sve. Kad imate monokruni look, i onda stavite ovo preko, mislim da bi bilo fantastično, pokazat ću vam ga svakako. Da, u zadnje vrijeme baš me malo iznenadio Primark, ima prelepe stvari, pogotovo i božićne stvari. Ako vas to biva, ima mnogo lepo. Ja tek sad vidim da je ovdje kon od Dane. Ne znam kako je tamo pristao ovaj kon, ali eto, jednostavno jeste. A šta je to ako se pitate što je pokriveno? To je terarijum za kornjače. Kornjaču su trenutno u frižideru. Da, u frižideru, jer su na zimskom spavanju, tako se to radi, to moj sin sve zna. Moj Mark je to sve sredio, što to ima on kod bake, a sad je baka to, ne znam,
pokrila nekom krpom. Ko zna zašto? Da se verovatno da nema prašine. Tako da da, evo malo da popričam i sa vama na temu šta se izdešavalo danas. Pričajte mi i vi u komentarima da li ste već radili božićne kekse i da li volite to da radite. Mi bi trebali to sutra, tako da ako budemo radili nešto tako, povešću vas sa sobom bare malo da vidite kako smo ih mi radili i odradili. Kod nas ovako, mi odlučimo svake godine da ih radimo i da ćemo ih pokloniti. Na kraju šta se desi? Mi ih odradimo i moja deca, njih troje, moj muž četvero, svi i ja pored, naravno, ne toliko, ali svi umoću čokoladu i onda u mrvice i malo u brašno od kokosa i od badema i kako god. I onda od usta i nema ih više. Tako da da, baš ne znam da li i kod vas tako. Malo mi pričajte u komentarima da malo popričamo zajedno. Tako da, ja ću se vam još javiti kad dođem kući da vam pokažem kaput. Da, i još ćemo malo da popričamo. Ja sam primijetila da juče nisam ni završila video do kraja, tako da ću to uraditi danas prije nego što krenem sa novim vlogmasom. Možda ste isto primijetili da... da je, na primjer, danas ćete imati dva videa. Jedan je ujutru, a jedan će sad biti naveče. Zašto? Zato što je upload toliko dugo trajao. Bukvalno ja sam počela da uploadujem u 7:30 naveče taj video Ljubavna priča i tek sam ga ujutru mogla da ga stavim gore. Tako da ako se nešto tako desi u tokom vlogu, sada znate kako i šta. Ja sam vam obećala da ću vam još pokazati koji kaput sam ja uzela u Primarku jer je stvarno dobar. Evo da vam pokažem. Dakle, originalna cena mu je bila 34 eura, a ja sam ga platila 24 i pre divan je. Zamislite crnu rolkicu, crne kožne kratke hlače, štrampice, neke visoke ove... sad ne mogu kazati, čizme, baretku, crveni ruž i ovo preko. Prelep mi je, mislim, na ovo totalno ne ide, ali čista talika da vam pokažem. Evo. Ovako sad izgleda ako neka baka, mislim, halo. Ali, inače je prelep. Ne mogu očarati kako je inače lep. A šta sam inače još uzela? Poklete sam. Sad još je popukla, a nisam vam pokazala zato što nisam, zaboravila sam jednostavno. Uzela sam sivu rolkicu, ove su mi predobre njihove rolkice, stvarno su uz tijelo i mogu je kombinovati sa suknicama. Sam još šta uzela, jesam, uzela sam jedne štrampice za moj danči i uzela sam još rukavice. I još nešto, prvi put. Sam uzela Hair & Body Mist. Trebalo bi... O, tako je lijepo mirisalo da sam uzela. I uzela sam ovaj zeleni. Za 4 eura. Dakle, šta piše? Znači, koje su note mirisa? Su voćne, vanilija i... ruža ima isto unutra. One cvijeće. I znate šta mi se sviđa? Što je cruelty free i vegansko. Tako da ja uvijek to gledam, a za sad nisam. Sad tek vidim. Evo ovako, ako vas zanima. Ja vam ga baš preporučujem, mnogo lijepo miriše. Ne znam koliko dugo će da traje na koži, a za sad... Oh, oh kako je lijep. Uvukla u sebe. Prelepo miriše. Tako da, evo, ja ću ovaj vlog ovdje da završim. Mi se vidimo odmah sutra u sljedećem. Ćao!